tvoje usne boje mesa. Spustit ću kap svoje vode, pustit ću glas iz grla. Da li znaš kako želim da te nađem? Da li znam šta treba da znam? Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Tačno je 20 godina od kada je preminuo Milan Mladenović, velikan jugoslovenskog rock'n'rolla i vođa grupe Ekaterina Velika. Nazvali smo Caneta iz Party Breakersa i evo šta kaže kako ga se on seća. Pa jedan dobar čovjek, pre svega, principijelan čovjek, veliki muzičar, dobar gitarista, fenomenalan pevač, čovjek koji je plenio sve ljude koji su bili u njegovoj blizini i opet nismo uspeli da zadržimo takvo biće u našoj sredini. Cane, Milan je, kažu, definitivno bio drugačiji, a po čemu se on to razlikovao? Interesovao se za neke stvari koje nisu, znači, prizemne, kao što se gomila ljudi koji se bavi tim našim poslom, interesuje za jako prizemne stvari, zato je i muzika na jako i tako ima neku konotaciju koja u stvari ne stoji. Dobar čovjek, eto, setim se toga, dobar čovjek, setim se jednog nežnog osmeha i... Hvala, Cane. Ja sam našla jednu Milanovu izjavu od koje sam se stvarno naježila, pa da čujem. Pa za kraj bih rekao samo to da mi nijekom slučaju nije žao što sam sve ove godine protraćio tako neozbiljne stvari kao što je rock'n'roll i mislim da poštenije i iskrenije nisam mogao potrošiti sve te godine, ali tako. Imao je samo 36 godina kada je preminuo, a iza sebe je ostavio muziku koja se sluša već 20 godina i slušat će se još najmanje toliko. Pesmu Srce i EKV slušamo na Indeksu danas u 11:15. Kuća dobre muzike.